nego što vam predstavimo našu specijalnu gošću, pogledajmo snimak iz naše arhive. Vidjet ćete insert iz emisije Obraz uz obraz iz 73. godine i odlomak iz Proletarca, samo nekoliko godina kasnije. Ovde se nalazi Mima Jaušovec, teniserka iz Maribora, prvakinja Jugoslavije. Ima 17 godina, ali mnogo više osvojenih trofeja. Mima, vi ste šampion naše zemlje. Dva puta? Da. I evo pitanja. Šta mislite, da li možete da postanete i prvak sveta? Pitanje je lako, ali je odgovor vrlo težak, ali ima još dana. Znači da se nadamo? Nadam se. Inače, Mima, vas su nazvali u ovom sportu čudom od deteta. Kako to možete da prekomentarišete? Pobedili ste... Šta znam. Puno treniram i pobeđujem. Hvala, Mima. Da li sam ja zajedno? Nisam. Jedan ne može da bude zajedno. Jedan ne može da igra tenis. Zdravo. Zdravo. Sad mogu da igram tenis. Sad smo zajedno. Da, da, čudo od deteta tada. Junakinja ovih priča sa malo oštećene trake danas sa nama. Za one koji možda nisu ni bili rođeni dok se takmičila, evo nekoliko reči o slavnoj teniserki. Rođena je u Mariboru između 1976. i 1988. Bila je najuspešnija jugoslovenska teniserka. 1977. godine sa samo 21. godinom osvojila je Roland Garros i još dva puta igrala u finalu ovog velikog turnira. Uspešna je bila i na drugim Grand Slamovima. Mima Jaušovec, dobro jutro i velika nam je čast što ste ovog jutra sa nama. Baš mi je drago da sam ovde. A malo ste se smeli kad ste videli. Iznenadili smo vas. Jeste bili sa Markom Markovićem na vi tad? Pa da, onda sam bila još mala. Da, ali poštovanje zbog vaših rezultata. A u ovom drugom snimku videli smo da imate drvene rekete u to vreme. Koliko se onaj tenis razlikuje od ovoga koji danas vi gledamo? Pa veoma se promenio. Ja još taj drveni reket čuvam kod kuće i dala sam današnjoj omladini da takmičarima da probaju i nisu prebacili loptice preko. Tako da je bilo jako teško. Zbog toga je i tenis bio ono vreme sporiji, ali tehnologija je napred, sve je išlo napred, pa i tenis. I sve je drugačije, pa i tenis drugačiji. Mima, evo zajedno smo gledali snimke iz naše arhive. Koliko vam je tada značilo učešće u... Evo ovako nekim emisijama koje nisu bile direktno povezane sa sportom. Pa ja sam puno putovala po celoj bivšoj državi i gostovala sam u raznim emisijama i bilo onda jako jedna mlada devojčica, bilo mi je čast. Ali meni je tenis puno značio i sport kao takav i želela sam da se probijem u svjetski vrh i sve sam napravila da uspijem na tom putu. To je nešto neverovatno. Mi smo i Novaka čuli. Kod malih nogu, kada znate da ćete biti prvi, to se na kraju i desi. To je možda dobra lekcija za sve mlade, zar ne? Pa dobra lekcija, treba da ustraješ. Ja sam bila vezana u sport od malih nogu, iako recimo roditelji nisu bili u tom sportu, ali kad imaš neke ciljeve, neke snove svoje, ideš tim putem i ništa te ne možeš zaustaviti. Jedino tako možeš i uspjeti, drugog puta nema. I možda je najbolji dokaz za to koliko ste vi uspjeli i koliko ste se čvrsto držali svojih snova, naravno uz vredan rad, jeste jedna izuzetna nagrada koju primate ovde. Vi boravite u Srbiji da biste na Zlatiboru, jel tako, u okviru sportskog festivala primili nagradu za životno delo. Ivi Daneu i Miroslavu Cereru je takvo priznanje uručeno. Jeste li se iznenadili, Mima? Pa veoma sam se iznenadila. Taj međunarodni sportski filmovi koji će biti sad u Zlatiboru, festival sportskog filma, to je već tradicionalno, već četvrta godina i velika mi je čast i veoma sam se iznenadila da su meni dali tu izuzetnu nagradu za moje životno delo. Nisam što toliko stara, ali ipak prija kad te nekako sete se svih tvojih rezultata i sve što si napravio u tenisu i povodom 90-godišnjice tenisa u Srbiji i posle, pored svih ovih velikih imena koje imate danas, da su se setili mene, velika mi je čast i veliko priznanje. Jako ste skromni, pošto to nije ni blizu prvi trofej koji ćete vi podići. Bilo ih je toliko od Roland Garrosa pa nadalje. A ovih dana učestvujete u snimanju serijala filmskih novosti o istoriji tenisa na ovim prostorima. Koja je vaša uloga? Pa moja uloga je da nekako obeležim kako je tenis počeo
u tadašnjoj Jugoslaviji, kako su bili moji početci, šta mislim o mojim suigračima, pogotovo Nikola Pilić je bio onaj koji je bio moj uzor. I jedni u drugima nekako pokušali smo da ocenimo kakve su bile ličnosti, kakav je bio put tenisača i kakve smo uslove onda imali i kakve uslove imaju danas. Tako da je to jedno divno sećanje na ona zlata vremena. Meni, iako sam postigla u svetu nekako te velike rezultate, još uvijek mi je u sećanju ti pionirski prvenstva, pogotovo prvenstvo Jugoslavije koje je bilo u Beogradu i pod širom bivše Jugoslavije, tako da nama, meni lično, to su stvarno lepa sećanja. Ali vi niste ni prestali da budete u svetu tenisa, u udruženju ste teniskih veteranki, tu su jedna Gabriela Sabatini, Chris Evert. Da li vas poštuju? Kakve su vam tamo obaveze u tom udruženju? Ja sam predsjednica tog udruženja za Evropu, tako da se jedan put godišnje sastajemo u različitim gradovima sveta. I baš ovog utorka putujete u Njujork? Utorak putujem u Njujork. Ove godine već smo imali taj susret bio u Londonu za vreme Wimbledona. Ali meni je drago, moji najbolji prijatelji su iz teniskog sveta i sve moje bivše su igračice. Ostale su u tenisu kao komentatorke, pogotovo u Americi, tako da meni je još uvijek taj svet najbliži i sve moje društvo je tamo, tako da mi je to nekako to druženje. A tamo je i US Open. Da, jeste. US Open, idete na US Open, da iskoristimo i vas kao komentatorku ili samo na kratko. Da zloupotrebimo što nam je Mima došla. Da, pa dobro, da. Vidite šta se dešava sa srpskim teniserima, naravno već godinama. Koji je vaš komentar na uspehe Novaka, Ane i Elene Viktora i tako dalje? Pa to što su postigli srpski tenisači, to je svetski fenomen, moram stvarno da kažem. Da li je to za vas iznenađenje? Je, to je iznenađenje. To je iznenađenje jer iz jedne zemlje toliko svjetskih tenisača, i to ne nekih tenisača među 100, nego broj jedan Novak i bila je Jelena, broj jedan i Ana. I pratim taj tenis, dobri smo, ne mogu reći, prisni prijatelji, ali pratim se njihove mečeve, nekako progovorimo posle mečeva, tako da mi je drago i... I ja mislim da se svi ponosimo njihovim rezultatima i sigurno su ti sportaši jedan najveći ambasadori neke zemlje, tako da svi smo ponosni na to. Možemo li da dobijemo i neku prognozu od vas? Imate li favorite u ženskoj i u muškoj konkurenciji? Pa u muškoj jako je, oni četvoro njih su najbolji. Novak je izgubio možda prošli turnir, ali što se tiče Grand Slema treba izdržati tih 14 dana. To je turnir koji traje dugo, koji je jako naporan i mislim da je Novak ipak najkompletniji igrač u ovom trenutku. Što se tiče fizičke spreme, psihičke spreme i mislim da morao bi da osvoji, ali ipak sport je ponekad treba malo sreće, pa želim da mu uspe. Ali kod žena, Ana i Jelena, one možda malo više variraju, ali uvek su tu top Ana, top 10 ponovo, Jelena stalno među 20, tako da svaka čast. Čekamo iznenađenje i mi ovdje. Tako je. Hvala vam mnogo što ste ovo jutro podelili sa nama i našim gledalcima. Bilo me je drago.